Poštovani gledalci i gledalke, dobro mi došli. Ja sam Daca, astrologinja i numerologinja. Prihajam iz Beograda kod strokovno dobro znana i priznana astrologinja i numerologinja Daca. Dobrodošli, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Sem Daca, astrologinja in numerologinja iz Beograda. Tako v Sloveniji in ostalih republika bivše Jugoslavije poznajo me prav tako in tudi državah Evropske unije. Poznana sem pravzaprav po celem svetu, tako v Sloveniji kot v Srbiji, pa tudi v drugih državah Evropske unije in na Balkanu. Če želite pogovarjati se z menoj, pokličite karkoli želite, vprašajte in kličite na številke nič 9 nič 50 50 direktno v TV Arena, ne menjajte kanal na pravom ste mestu. Pokličite me v oddajo na nič 90 50 50. Če želite pogovarjati se z mano v Astrocentru po končani odaj, me lahko pokličite Astrocentar na številke nič 9 nič 7777 sa stacionarnog telefona i nič 9 nič 6666 sa mobilnog telefona Daca astrologinja i numerologinja in zdaj za vas. Če me želite kontaktirati tudi po oddaji, lahko to storite v Astrocentru na nič 9 nič 7777 iz stacionarnih telefonov in nič 9 nič 6666 iz mobilnih telefonov. Trenutno v našem Astrocentru su moji dragi kolegi i koleginice, prav tako možete dobiti vaše odgovore na vaše prašanje. Pokličite na številke nič 9 nič 6666 sa mobilnog telefona i nič 9 nič 7777 sa stacionarnog telefona. Trenutno pa vas u našem Astrocentru pričakujejo moje kolegice in kolegi, ki jih tudi lahko dobite na preomenjeni telefonski številki. Če želite se pogovarjati z mano face to face, pokličite številko 03-4900-2222. Astrocentru naša blagorežija će vas kontaktirati da zakaže sastanak. Če se želite osebno srečati z mano, da vam povem marsikaj zanimivega, potem me lahko pokličete tudi za osebni kontakt na številko nič 3-490 nič 222. A če želite se pogovarjati z manom i uštediti neki cent, pozovite isti ovaj broj koji sam malo pre naglasila i zakažite zakup minuta. Lahko pa se pogovarjate z menoj tudi po telefonu in to še ceneje in sicer lahko zakupite minute, pokličite to številko, ki jo vidite na ekranu in zakupite minute. U prošloj emisiji smo, dragi moji, govorili o astrologiji i način rada. U prejšnjoj oddaji smo govorili o astrologiji i načinu dela astrologov. Ako planete u natalnoj karti predstavljaju određenu energiju, a znakovi način na koji ta energija deluje? Če planeti predstavljajo neko energijo, znaki, astrološki pa način na katerega ta energija deluje, onda kuće opisuju područje života u kojem ta energija će delovati. Potem hiše predstavljajo područje življenja na katerem bo ta energija delovala. Kao što 12 znakova u zodijaku svaki opisuje različite ljudske kvalitete pod istim krovom, kot 12 znakov astrološkega kroga opisuje različne ljudi in njihove značilnosti. Tako u 12 kuća predstavlja različite polja životnog ciklusa. Tako torej tih 12 hiš predstavlja tudi različna področja življenja. Da iskoristim priliku, dragi moji, dok vam bude predstavljala značenje ovih 12 kuća, da vi znate na koja pitanja možete postavljati vašem astrologu. Dragi moji, Daca astrologinja i numerologinja je sa vama. Dobro mi došli. Pozovite direktno u studio nič 9 nič 50 50, a sa vama ću se družiti celih sat vremena, pa možda i duže. Pokličite me, sem Daca astrologinja i numerologinja. U nadaljevanju vam bom predstavila tudi kako delujejo planeti oziroma katere hiše obstajajo. U tem času pa me vi seveda lahko pokličete na številko nič 90 50 50, celo uro se bomo družili. Prva kuća predstavlja ego, izgled i spoljašnost. Za prvo hišo govorim zdaj. Prva hiša predstavlja človeški karakter, ego in njegovo zunanjost. Druga kuća predstavlja novac, posjed i vrednosti. Ja, če smo pri drugi hiši, ta predstavlja denar in neke vredne predmete. Poštovani gledalci, pratite dobro značenje naših kuća. Na osnovu toga možete zaključiti i pozvati i pitati šta god budete poželili. Dobro spremljate kaj pominjajo posamezne hiše i na podlagi tega boste lahko se odločili kaj želite poprašati. Treća kuća predstavlja komunikaciju, okruženje, braću, sestre, osnovno obrazovanje.
Tretja hiša pa predstavlja komunikacijo in tudi družino in seveda tudi izobrazbo. Halo? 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 Dobro večer. Dobar večer. Ja se opravičujem, verovatno je klijent probao da pokušao da pozove ovaj broj. Opravičujem se, verovatno je nekdo pokušao poklicati. Sa vama, poštovani gledalci, da ponovim za one koji se tek sada uključili, Daca, astrologinja i numerologinja. Za sve tiste koji ste se šele zdaj priključili naše odaje, s vami sam Daca, astrologinja i numerologinja. Pokličite studio TV Arena, Niš 9 Nić, 5050, ne menjajte kanal, na pravom ste mestu. Ne spreminjajte kanala, gledajte TV Areno in pokličite. Idemo dalje, dragi moji, da podsjetimo... Gremo naprej, spoštovane in spoštovani. Halo? Halo? Imamo klic. Halo? Dobro večer. Dobro večer, kdo je s nama? Dobro večer, kdo je s nami? Silva. Silva. Kdaj ste rojeni? 12.9.1656, 56. 56. Bravo, Silva. 56. Da, u koliko sati ste rođeni? Kaj pa ura rojstva? 17.55. 12. 9. Ne, ne, 17.55. 17.55. Ja se opravičujem, nisam dobro čula. A mjesto, kraj, gde ste rođeni? Kraj kjer ste rođeni. Selje. E, bravo. Sad ćemo da uradimo ovu vašu natalnu kartu, nije problem. Da bomo naredili vašu astrološku kartu. Samo sekund, 12.09.1956, 17 časova i 55 minuta u celju. U celje. E, super. Silva, kako ste mi vi večeras? Kako ste nocuji? Dokaz tak slabo. Slabo. Silva, vi ste devica sa ascendentom u znaku riba i mesecom u znaku strelca. Devica, u podznaku ste ribi i luno imate u znamenju strelca. Silva, šta me želite pitati? Kaj želite uprašati? Zdravlje. Zdravlje. Na splošno. Silva, ljubavi, je li imate vi problem sa srcem, krvnim pritiskom i kičmom? Imate težav s srcem, s hrbtenicom, krvnim pritiskom? Ja, ja. Ljubavi, vaš uran u vašoj natalnoj karti je u znaku lava, Venera je u znaku lava, u lošem ili dobrom aspektu, kako da ga nazovem, vi imate ogroman problem kada je u pitanju srce i krvni pritisak. Uran je u znamenju leva, in tudi Venera je u znamenju leva, vi imate velike težave s tem krvnim pritiskom. A to je sve na nervnoj bazi, ljubavi. Ampak to temelji na živcih. Gledajte, emotivna, nije to nestabilnost, nego emotivno stanje, vrlo ste povredljiva osoba, pogotovo sa muške strane. Zelo ste čustvena osoba, lahko vas hitro ranijo, predvsem moški. Gledajte, vi morate imati najverovatniji problem po pitanju i gastroenterološkog sistema, to je crevnu probavu ili crevni trakt, kako da kažem. Verjetno imate težave tudi s prebavo, oziroma s želocem in črvesjem. Da, da. Gledajte, po pitanju vaše ishrane, strogo morate da vodite računa da šta ćete da jedete. Bajatu hranu nikako. Kad se tiče prehrane, morate biti zelo pozorni na to kaj jeste. Kada kupujete namirnice u prodavnici, morate strogo da vodite računa da pazite datum proizvodnje te ishrane. Automatski vaš stomak reaguje na bajatu hranu. Ko torej kupujete neko živilo, v trgovini morate biti zelo pozorni na datum, rok veljavnosti tega živila, da ne kupujete tistih živil, ki jim je že rok potekal. Gledajte, imate mnogo poteškoća kada je u pitanju ispoljavanje vaših emocija. Vas je jako lako povrediti. Veliko težavo imate na čustvenem področju, tudi zelo lahko vas nekdo rani. Gledajte, jeste li vi u zakonu ili u nekoj družinskoj... Ste poročeni ali u neki vezi? Poročena. Gledajte, kažite mi datum tog vašeg partnera sa kojim živite. Povejte še datum vašeg partnera. 23. 23. 10. Dobro. 56. 56. 56.
Gledajte, ovaj vaš gospodin je dosta neodlučan čovek, ali ste vi izuzetno, kako da kažem, sudbinski vezani jedno za drugo. Ta moški je zelo neodločen, ampak vidva sta zelo usodno povezana drug s drugim. Silva, ljubavi, ja želim da nađem uzrok vašeg lošeg zdravstvenog stanja. Rada bi našla uzrok za vaše slabo zdravstveno stanje. Zato sam vas pitala, za datum vašeg partnera sa kojim živite. Prav zato sam vas uprašala za ta datum. Uzrok ni mož, ampak sin. Gledajte, to je znači neki moški koji živi u vašoj družini. To se pravi moški koji živi u vašoj družini. Ja, sin. Gledajte, dajte mi datum vašeg sina. Zda mi dajte še pa datum sina. 27. 27. 27. 9. Dobro. 78. 78. 78. Gledajte, ovaj čovek ima sličnosti dosta sa svojim ocem, on je dosta neodlučan kao što je njegov otac bio u svojoj mladosti. I tudi on je zelo neodlučan, podobno kot je bio njegov oče u mladosti. Ovaj vaš sin ima veoma izraženu intuiciju, ali postoji neki porok. Ima zelo izraženo intuicijo. Gospođo Silva, vaš ključni problem je upravo vaš sin. Ja. Srce moje, ovo nije za javnost. Zapišite broj telefona da se čujemo posle odaje. To nije za javnost, zato je bolje da me pokličete po odaji ali kadarkoli u Astra Center. Kad god budete želeli, ja sam od 9 zjutri do ena do polnoći. Od 9 zjutra i do enih po polnoći sam ponavadi vedno dosegljiva. U svaki dan, svaki dan, znači apsolutno svaki dan. Gledajte, ovog trenutka vi ste presekli negativnu energiju. U tim trenutku ste presekali to negativnu energiju. S obzirom da sam ja uradila pravu stvar za moje drage gledalce i za moje drage Slovence. Ker sam naredila dobru stvar za vse svoje gledalce. Ja sam presekla negativnu energiju 4.4.2011. godine. 4. aprila 2011. sam presekala negativnu energiju. I javljaće mi se ljudi sa sličnim problemima. Ljudi s podobnimi problemi, težavami se mi budu javljali. Tako da vi zapišite ovaj trenutak kada ste se vi javili, to je 21.45. Zapišite si to uro in današnji datum, 21.45. Vi ste ovog trenutka presekli negativnu energiju. Silva, ja nisam čudotvorac da mogu da vam napravim čudo. Jaz nisam čudodelnik da lahko naredim kakšno čudo, ampak vi ste presekali to energijo. Vi ste presekli tu negativnu energiju i pokrenuli ste pozitivnu energiju. Šta smo uradili ovog trenutka, to jest uradili smo taj astrofiling ili isceljivanje energijama svetlosti. To je moja sljedeća misija. Napravili smo torej taj astrofiling, oziroma zdravljenje s pomoćom tih svetlobnih energiji. Vi ste najverovatnije slušali juče zjutri našu odaju. Ste moguće gledali našu odaju včera zjutraj? Ja znam, zato ste i pozvali, zato ste imali želju, ali ja znam koji je uzrok vašeg poziva. Vem, kakšen je razlog za vaš klic. Gledajte, vi imate problem sa ovim sinem duže vreme. Že dolgo imate težavu s tim sinem. Ljubim vas, ne bih želela da komentarišem, ama baš ništa. Rada vas imam, ampak ne bih želela zdaj u eter komentirati. Ovo nije za javnost, kad vas molim. Šta je potrebno da vi uradite kao majka? Kaj je treba da vi naredite kot mati? Imate li parče papira i olovku da zapišete? Imate košček papirja in pisalo da zapišete? Zapišite datum vašeg oca i majke. Zapišite datum vašeg očeta in matere. Zapišite datum rođenja, mislim, rođenje vašeg supruga, oca i majke. In tudi rojstni datum vašeg moža. Ja moram da nađem uzrok, kao što lekar radi anamnezu kada dobije svog pacijenta pa gleda
kakva je porodica i kakav je to, kakvo je obnašanje ovog dečka koji pravi moram probleme. Moram ugotoviti kje je ta uzrok, podobno kod zdravniku postavlja diagnozo, moram videti kaj se dogaja u vašoj družini. Pa kada budemo se čuli vi i ja da proverite, ljubim vas, da proverite tačno vreme, ako imate tačno vreme ovih ljudi koje smo nabrali, to jest vaše družine ili porodice. Pa ako se bova slišali, je dobro da imate natančno uro tudi rojstva, če boste našli teh oseb. Da se čujemo sutra, zapišite ako hoćete ili da se čujemo posle odaje, ali nećete pribaviti vi tačne podatke za jedan sat. Ampak verjetno ne boste še dobili tako i tih podatkov. Bom. Ok, znači možemo se slišiti po... Sutra do povdne. Odlično. Jutri do povdne. Ja ću biti, imam odaju u... 10 uri izjutri. Imam oddajo sicer. Da se čujemo do 9 izjutri. Ili da se čujemo posle 11 izjutri. Od 9 ali pa potem okrog 9 ali pa potem po 11 uri. Gledajte. Okrog 9 ure. Gledajte, Silva, budite mi večeras pozorni. Nocoj budite zelo pozorni. Okolice ponoći. Tam nekje okoli ponoći. Ja ću malo raditi sa vama. Bom delala nekaj za vas. Ja ne znam, ženo, kako ste vi uopšte živeli u takvoj familiji. Ne vem, kako ste sploh živeli u takšni družini. Mislim da je ovo... Nasmejali ste se, jel da? Do lanskog leta u redu, posle druga polovica leta, zelo slabo. Vrlo slabo. Ljubavi, sad ću da vam kažem tačno šta se dešava u momentu, u ovom sadašnjem momentu. Za vam bom natančno povedala kaj se pravo u tim trenutku dogaja. Vi imate Venericu u znaku device. Venera je u devici. Emocije su jako izražene, vi ste veliki perfekcionista. Čusta su zelo izražena, vi ste zelo natančni. To Sunce u znaku Škorpije govori i Saturnu u znaku Strelca, pogotovo vašeg sina, gledamo vašeg sina, da je uzrok problema alkohol kod ovog sina ili vezano nešto za neki porok, sada ne govorimo. Tore Sunce u Škorpionu, Saturn u Strelcu kaže na neke težave. Vi se pripremate za ogromnu ili generalnu, kako da kažem, regeneraciju od 2012. godine. Pripravljate se za eno veliko spremembo, ki se bo začela u letu 2012. Jer vi imate Saturna u znaku Škorpije. Saturn je u znamenju Škorpiona. A ovaj vaš sin ima Saturna u znaku Strelca. Sin pa ima Saturn u znamenju Strelca. Ljubavi, vi ovog vašeg sina uopšte i ne poznajete. Sploh ne poznate dobro tega vašega sina. Vi ste ga rodili, vi ste ga gajili, vi ste ga odnegovali, a vi ne znate. Rodili ste ga, uzgajali ste ga, ljubavi. Ampak ga niti ne poznate. Ali vi ovog dečka ne poznajete. On je jako površan i mislim da on ima generalno neki svoj lični problem u koji je upao i ne može da se izvuče. Je zelo površan, ima neki svoj osebni problem iz katerega se ne more izvleći. Po pitanju vašeg zdravstvenog stanja koje ste mi vi postavili, uzrok je upravo stanje u vašoj družini. Kar se tiče vašeg zdravstvenog stanja, pa je uzrok upravo u vašoj družini. A što se tiče stanja vašeg sina, naći ćemo taj uzrok da vidimo to. Ja bih pre rekla da je u pitanju neka porodična negativna karma. Kar se tiče vašega sina, bova tudi pogledali in bova videli kaj je uzrok za to njegovo obnašanje. Da se slišimo sutra o 11 ili pre 10 sati, pa kako vam odgovara? Od 9. Gledajte, znate šta je od 9, ok. Šta je potrebno između nas dve? Da bi mogla da vam pomogne, a sigurna sam jer sam danas ceo dan po pitanju toga razgovarala sa prethodnim klijentima iz prethodne emisije. Da bi vam lahko pomagala, je zelo pomembno. Jer ljudi koji su razgovarali juče sa mnom, oni se danas osjećaju sasvim preporođeni. Tudi tisti koji su se včeraj pogovarjali s mano, se danas, ko su me poklicali, počutio kod prerojeni.
Idemo dalje, draga moja Silva, čućemo se sutra da bi mogli drugi ljudi da imaju priliku da pozovu. Jutri, da budu tudi drugi lako staj poklicali. Ja. Budite mi laku noć, budite mi vedri i veseli, večera se naspavajte pa ćemo sutra razgovarati. Naspite sve se, budite veseli danes i dobre volje. Laku noć, hvala. Svako dobro, prijetno. Sve dobro, srećno.